Često ljudi, danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. To je sa mnom Faris i evo nas na ovom preživljavanju. Evo dole dvorca. Vidite. Znači, bože. Ovo je uzelo cobblestone, ništa ne. Uzelo je 50 stekova. Yes. Vidite, ja sam ovo stavio pošto ima Protection 3, kao što vidite. Recite mi u komentare ako je bolje ovo metalno i Protection 3. Ja mislim da je bolji Protection 3. Pozdravljam Super Car, on je naš prvi nepoznati subscriber. I mi ćemo ovdje staviti njega. Vidite, mi smo ovdje počeli ovu pravu. To bi to. Nećemo to. Ja se ovdje zezam po vodi. Odi, kopaj ovo. Šta? Odi. Koji je? Kopaj ovdje jedan blok ispod. Nemoj ovu srušiti ove stepenice. Gdje si ti? To? Malo mlijeka. Malo mlijeka. Ma šta me gledaš? Idi jedan udarac. Od pokupi ovu. Please. Ne mogu se kopati. Ajde. Sad ja prav dvorac. Evo ja ovo kopam. Evo ovo će biti. Vidiš? Ne možeš ovdje. Zašto će bilo? Da, zato. Treba li ti zemlju? I ovaj pod smo mi pravili da bude ravan. Evo kao što vidite, ovdje je sve, ovdje je sve bilo ovako. I ovdje neka mi morali ovako. Evo ja kopam. Ovaj, dole. I dole. Evo ovako da bude ljepše. Izvinite ljudi ako vam je dosadno, ali nemam šta prije. Evo, ja nisam još. Evo. Samo da stavim. Tako. Da ga nešto... Aha, zemlju. Gdje ću staviti zemlju? Hajde ovdje. Aha. Kako?
ni kući spavat. Sad će se oni pakaši postati. Hoćemo se boriti. Vidio sam Endermana. Ajmo se boriti. Hajde. Vidio sam oni particles. Evo keska. Nabijamo se. Evo previše. Ne! Pola srca! Čiji je to pukao creeper? Ovdje iza dvorca, ajmo kući. Imam pola srca. Stani lagano. Ajde. Oj, mama. Skini odijelo. Što? Ne mogu sad nijeti. To je moj krep. Nije. Još. Tu sam ja svoj česta. Da je. Stavio sam ovdje novu sliku. Isto kao da sam vodio ja na kraju. Joj, trebam jes, imam pola srca. Vidi. Ja se ne smijem izaći iz kući dok mi se ne regenira. Gdje ja dobijem metal? Enderman. Če? Evo ga kod dvorca. Ali odšao sad. Stani. To je njegov dvorac. Evo ga. Ne možemo ništa protiv. Ko me udara? A ja padam treba. Gdje si ti? Evo tražim ovog Endermana. Ba ja što? Sad ću ja stopirati epizod samo da odim. Moram da odlažem ovaj tablet, vidimo se. Ljudi, evo nastavljamo. Jest. Ja sam popisao neke aplikacije, ovo. Onda će biti bolji. Sad sam ja... Nisam pored dvorca. Ima neće pao. Ima. Ne znam šta mi lago. Pa idi na crno se tu. Pa išao sam. A to ću ja vidjeti kad mi završimo epizodu. Pišite nam u komentare koje igrice imaju multiplayer. Aj. Ne, ljudi. Pa te respawnuj se, spawnovat. A skeleton te ubio. Jao. Mene će. Aj, vidi gdje smo se spanovali. Uzmi kameni mač. Jao, me labi. Hoćemo završiti? Neću. 10 minuta. 9:44. Joj. Kupio sam. Mene. Evo sad. Stan da smanjim ovu. Ti si poruču.
uzeo sam neke svoje stvari, ovo račun. Kako nas ubi, pakaš? Nismo, ja sam se prešao. Ubi nas, brate. Nismo mi spremni sad. Evo ti mač. Šta imaš? Imam... Sve ti je na podu. Imam 2 X. Eto, sve ti je ovdje. I neke su stvari kod mene, pa i uzmi. Evo vidi. Evo, ubio sam ga ovdje. Ja dole sišu, brate. Da ono prokopam odjednom, ja mislim da me ti udaraš. Depth! Strider! Šta? Šta je to? Aj, u kuću da ti dam stvari koje su tvoje. Ti si mi uzeo oklop pola njega. Da se obuče. Prvo ću svoje stvari ostaviti tuđe. Ko nas ubi i to pakaš. I meso si mi došlo i baklje. Imam ja svoj kram. A vratili stvari. Čekaj, ostavljam svoje stvari. Tools. Prčekaj. Ljudi. Ubio nas je neki. Znači to daj mi meso. Pa nemoj mi tvoje stvari. Tvoje stvari. Tvoj kodal. Čem je meso? Meso, pa dao sam ti, evo ga. Evo ga. A baklje? Ovo će traje 14 minuta, evo već 13 minuta. A mi ne smijemo preko 15. Šta to udarao? Ma ja pa tako. Ide fatal svoj pak. Ja htio ono da izađem, da me ne ubije u zadnjoj sekundi. Kako to ubio? Pa je to ti to bilo za ovu epizodu i vidimo se u sljedećoj. Ćao! Pa pa!